Ako vam treba recept za najukusnije, najhrskavije slane štapiće, zbog kojih će vas svi u društvu obožavati, pogledajte sledeći video. Dobar dan, dragi prijatelji, dobro mi došli na moj kanal Domaće i ukusno. Znate onu situaciju kada vam se predveče prijede nešto fino, toplo, hrskavo, mirišljavo, a vama se baš po ovakoj zimoći ne izlazi iz kuće, a i recimo okuplja se neko društvance kod vas, pa će dobro doći nešto da se fino gricka uz neku društvenu igru ili uz neki filmić. Ja imam pravo rešenje za vas. Odaću vam tajnu za najfinije, najmirišljavije, hrskavije štapiće sa origanom ikada, a pri tome meki kao duša. Ja sam ih apsolvirao, svi ih prosto obožavaju, a dobro se slažu ili za neko meze, ili da ih samo ovako same njih grickate. Verujte mi, zbog njih će vas svi u društvu prosto obožavati, a najbolje što se prave za samo pola sata. Evo sada da vam pokažem i koji su nam sastojci potrebni. Dakle, zbogom pekarom. Evo ovako, osnovni sastojci za ove štapiće su 500 g brašna, ovo je meko brašno tip 400, 50 g kukuruznog brašna, žutog, sitno mlevenog, pošto su štapići sa origanom, naravno, 2-3 prstohvata origana, jedno jaje, 3 kašičice šećera, 1,5 kašičica soli, 1 suvi kvasac i 3 do 4 kašike ulja. Vode 3 deci, to jest 300 ml toplije vode. Ovo sve sada treba samo da pomešamo i da dobro umesimo testo. Ja ću za to koristiti mikser, pošto je mnogo lakše, mnogo brže i efikasnije. Ako voli, može i rukom da mesi. I pomalo dodajemo toplu vodu. I sada na kraju dodajemo malo ulja i ovo još malo dodatno promešamo. Evo, testo je dobro umešano, mikserom sam mešao nekih 7 do 8 minuta, to je dovoljno. I sada testo naravno ostavljamo da naraste. Nekih 15 do 20 minuta na toplom, da se udvostruči i onda idemo dalje. Evo pogledajte kako je testo lepo naraslo, kako se dupliralo. Ali moram i da vam napomenem da ja koristim Lidlov suvi kvasac, to je aktivni kvasac i sa njim dobijam najbolje rezultate. Drugi kvasac ne koristim i stvarno ne bih znao kakve rezultate sa njim možete da dobijete. Dakle, ovo je sada Lidlov suvi aktivni kvasac i on mi daje ovako dobre rezultate. Tako, sada ćemo ovako jednom špatulom ovo samo malo da odvojimo. Ako ja ga praktično ispritiskam, ponovo prenesim blago, to jest istisnem vazduh iz testa. I sada je vreme da oblikujemo i pravimo štapiće. Dok pravimo štapiće, uključit ćemo rernu na maksimalno, znači na 275-280 koliko je temperatura i dobro ćemo je ugrejati. Sad, evo ovako, kako oblikujemo štapiće. Ruke ćemo samo malo da
pouljimo, to jest dlanove, i onda ovako uzmemo jedan komad testa i ovako ćemo da rukama da rastanjujemo testo i da pravimo štapiće. Možemo samo ovako da ih spustimo, međutim, isto je jako zanimljivo da ih ovako malo uvijemo. Kad se ispeku, bit će onako kao da su lisnati. I tako, štapić po štapić, pravimo i slažemo u pleh. Dakle, to su onako fini, rustični štapići koji će imati jako lepu hrskavu konicu. Širina štapića, naravno, može da se menja, može da bude po vašoj volji, mogu da budu, ja ih nekad napravim šire, nekada pravim ovako uske, i to sve zavisi od trenutne inspiracije ili od onoga zašto ćete da ih koristite. Ako ćete da ih koristite kao neko meze, da napravite neke bruskete, naravno može da budu širi, a ako su samo za grickanje, onda ovako malo uže. Tako, štapići su formirani, pre nego što ih ubacimo u rernu, ovako ćemo samo preko dodatno da ih posolimo. I oni sada idu u prethodno dobro zagrejanu rernu na maksimalno i tako ih pečemo između 10 i 15 minuta. Ovako, par minuta pred kraj, evo vidite, štapići su već lepo porumenili. Onda uzmemo malo origana, stavimo u neku činicu i malo ulja. Evo ovako, i napravimo praktično jedan premaz. Sada time premažemo ovako štapiće. Malo dodatnog još ukusa, a i štapići će lepo da se sijaju sada od ovog ulja. Tako ih na brzinu samo premažemo i vratimo ih još par minuta u rernu da se dopeku. I evo, još par minuta kasnije štapići su gotovi. Sada samo još da ih serviram i možemo u akciju. Znate kako? Miris sveže ispečenog peciva se širi kućom i miris origana fenomenalno miriše, ali to otvara apetit nenormalno. Ja mislim da vam je sve jasno i da više ništa ne moram da vam pričam. Štapići su vreli, ali ja ne mogu da odolim, da već ne uzmem malo. Evo, pogledajte kako su mekani, ali tako fino hrskavi, za šta god da ih upotrebite. Da li ćete ovako samo njih da grickate ili ćete da ih koristite kao podlogu za neke bruskete ili za neko ovako mezence, uopšte nije bitno. Evo, videli ste, znači vrlo se brzo, lako i jednostavno prave, tako da pekarice, što smo se družili, bilo nam je drago, mi sad možemo i sami da se snađemo. Ja se svakako nadam da će vam se dopasti ovakvi štapići i da ćete probati da ih napravite, jer stvarno vredi, fenomenalni su, i da ćete mi javiti kako se vama sviđaju i kakvi su vaši utisci. Mi se vidimo u nekom sledećem videu, do tada veliki pozdrav od mene, svako vam dobro želim, ćao!